Bab, yok es uzlum es uvi domad. Uglavnom, danas sad što sam vidjela da nisam napravila početak ovog videa i kraj nisam napravila. Tako da, kao što ste mogli vidjeti po naslovu, radila sam night rutinu u karanteni. Uglavnom, ne znam zašto se radila, se kamera slušaj držam možda u rukama padala. Da, i htjela sam reći da je upravo bio potres, kao ovo snimam, 3,9 Richtera. I doslovno svi moji su izletili iz kuće, ja sam jedina ostala u kući. Ja sam kao kapetan, uvijek ostaje na brodu, makar ja crkla, nema veze. 3,9 Richtera nije bilo baš nešto wow, ali svima je bilo wow, jer te njima baš jako, meni to nije, tako da, eto. I eto, to je bilo to, sad idemo na night rutinu. Uglavnom, moja rutina noćna počinje, tako da, pošto sad je karantena i sam moram ići prošetat psa, točnije tu šetam Fani, svaki dan šetam Fani i tu je oblačim njeznu robicu, navlačim joj tu njeznu majčicu, već šta je, jaketica, oblačim joj, ona rekao stoji mirna da je obučen to. I onda kad je oblačim dolje moram zakopčati pošto je dolje Reifelschluss i onda moram tako. I onda kad sam obukla, mislila sam da se snimi, ali ona baš ne voli da se snima. To čim voli, ali to, taj dan nije bilo odvolje, znači jednostavno ne. Uglavnom tu ja se blesim, klesim, govorim da pogleda, ona gleda svugdje, samo ne u kameru, bože moj. To je moj pas, vidi se iz daleka. I uglavnom, sljedeće što sam išla, sam šetat kad sam obukla, tako da, eto, tu malo šetkamo i eto ga. Zatim tu je trebalo biti za thumbnail, ali ona nikako da se smiri. Zatim sam tu išla sama malo prošeta, pošto volim sama nekako razbistri glavu, ako se to kaže. Nakon toga, morala sam doći doma, oprat ruke i zube sam tu oprala, to sam zaborila snimit. Sam moram taj sav nered sa mog stola sredit i da bude sve čisto ujutro, da mogu opet pisat domaće radove. I ono, kaj ja idem radi to, ali to meni ne ide. Ono, ali eto, vidite, sredila sam uglavnom to i sve sam nekako namisla, sad puno ljepše. I bolje, uglavnom sljedeće što radimo, idemo napraviti krevet za leć, pošto jel te, kad napravimo krevet možemo ići spavat. Zatim se idem presvuć iz ove majice koje sam bila šetila i presvukla sam se u žutu majicu koju inače nosim za spavanje, ne znam zašto, ali to mi je onako navika ostala. I eto, uglavnom sad idemo napraviti našu kosu. Kosu sam zavezala niski doli rep, tako da mi ne smeta dok budem spavala. I većinom prije spavanja idem čitat neku knjigu. Tu uključujem punjač, pošto mi treba za mobitel. To uvijek stavljam kraj sebe, ne znam zašto. Tu čitam uvijek i za uvijek knjigu. Knjiga je jako dobra. Sarah Yeoh, uglavnom je spisateljica. I knjiga je jako dobra i jako maštovita. Ako ste djetinjasti ko ja, bit će vam jako, jako zanimljivo. Možete pročitati u taj kratki sadržaj. Košta je samo 30 kuna. I eto, idem spavati. Pročitala sam par stranica knjige. I to je znova. Lajkujte, preplatite se dole moj kanal i napišite komentari. Stisnite zvonce da vam dođu sve notifikacije kad god objavim novi video. Tako da, eto ga, do sljedećeg videa. Ćao!